svima, ja sam Marko na našu Vojvodu. Danas ćemo raditi reakciju na najbolji video ikad. Da pogledamo taj video, ako niste svesni, obavezno ostavite like i mi se vidimo, šalim se. Ljudi, evo nas ponovo u Serbien, danas ću vam pokazati jednu neverovatnu mapu. Ko bude želeo da igra ovu mapu, imat će link u opisu videa, znači moći će da skine ovu mapu i da ubaci kod sebe u Minecraft svet i malo da igra. Sad ću da vam pokažem šta je fora na ovoj mapi, znači mi vidimo ovdje samo vodu i dva broda. Fora je u tome da ova dva broda mogu da ratuju, tako što imaju topove kod sebe. Ajde, prvo ćemo otići na ovaj tamni malo brod, da vidimo šta to ima sve na njemu. Ovdje vidimo jednu odvratnu zastavu, crne boje. Kao prvo, ajde da vidimo kakvi su ovi jarboli. Pogledajte koliki su oni, neverovatni, znači baš su veliki, skoro do oblaka. Evo, malo fali da probiju ovo.
to što se tiče ove First Rally. Ovo ćemo nastaviti sutra. I čao! Čao. To ćemo...